Ne, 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 ne želim, ne želim! O, da, ja sam. Kako sam pala tako daleko? Liza, šta se desilo? Moja zlatna kartica je blokirana, a tata ne želi da mi da novac. Rekao je da sačekam do idućeg meseca, zamisli. Otvorio se novi tržni centar! Čekaj, zar nemaš kasicu? Ne, šta je kasica? Pa to je kada imaš novac u porcelanskoj svinji i staviš novac tamo da ga sačuvaš i onda zaboraviš na njega, kasnije kada nemaš novca, slomiš tu kasicu i onda ga imaš. A, imam takvu kasicu. Dužnike! O, evo ih moji dužnici! Kakva je ovo odeća, neka knjiga, igračka? To bi je vudu lutka. O, možeš da kontrolišeš neku osobu? Da, na primjer tebe. A, šta ti je? Upalilo je, jupi! Max, trebali da zovemo hitnu. Ne, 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 začikavam je. Trebalo da vidiš svoju facu. Hej, narodim! Ljudi, kako je to buka? Tu sam! Po mojoj knjizi... Danija, Max i Dijana mi duguju novac koji su pozajmili od mene. Max 23.000. Trebalo mi je za moj motor. Dijana 13. Pa bio je popust u parfimeriji. Vanja 8. Zaboravi zašto sam pozajmio. Evo, morate da isplatite dug. Slušaj, Klinko, nećemo ti ništa platiti. Da, odlazi dok si živa, razumeš? Jedan moj drug je rekao da moram da slomim kasicu, dakle ako nećete da platite, slomit će vam face. Kao demonstracija moći. Jeste li me razumeli? Ako imate vremena do sutra, ako ne platite, doći će po vas. Idemo. Odlična si bila. Aha, odlično. Liza, šta? Dakle, Ksenijin dug je 3000, a Ulijanin 43.000. O, vau! Znaš koliko ta magična stvar košta? Ali mi smo drugari. O, upravo drugari, zato imate dva dana da isplatite dug. Rekla si da slomim kasicu, dakle, čekam vas, devojke. Aljona! Stvorila sam čudovište. Dođe, vola, šta da radimo? Nemamo novac za sutra. Hajde da pritisnemo mlađe razrede. Nećemo skupiti toliko novca. Narode, ej, treba li vam novac? A ko si ti? Dođite sutra na ovu adresu. Igraćemo igru i dobit ćete novac. A zašto misli da ćemo da igramo tvoje glupe igre? Biće još ovoga puno sutra. To je naša šansa. Čekat ću vas sutra, nemojte da kasnite. Možda da prodamo tvoje magične stvari? Ne. A možda tvoj stan da prodamo? Definitivno me neće naći. Ko si ti? Ti si ovde. Hej, devojke. Zašto si tu, Liza? Ne otplaćajte mi dug tako da profitiram. Lik sa maskom mi rekao da ćemo se igrati i zaraditi novac. Deco, šta zaboravljate? Tišina. Vi ste svi igrači današnje igre Squid-a. Posle svih testova, pobednik će dobiti 10.000 dolara. Ajde, stanite u red. Slušajte ovamo, moramo da pobedimo tu decu u igrama. Novac bi trebao da bude naš. Devojke, razumete da nas ovi seniori ometaju. Budimo tim. Da! Ne budi srećna, ovde smo zbog tebe. Tišina, slušajte pravila. Lutka će reći. Kakva lutka?
Svi igrači su pozvani na polje za sortiranje. I šta je tamo? Neka ogromna lutka. Prva igra je crveno svetlo, zeleno svetlo. Možete da se pomerate dok lutka peva. Igrači koji nastave da se pomeraju kada lutka prestane će biti eliminisani. Da li je dovoljno jasno? Deset 12 se vraća na početak sa brojem 101. Ne želim! Ne! Ako budete uhoćeni, vraćite se na početak. A kazna za vas, sledeći krug, nosite igrača najbližeg sebi. Igra će se nastaviti. Spreman? Skoči, idemo. Ajde. Tvoja kazna je da skočiš u vreću. Idi na početak. Ajde. Brojevi 456 i 067. Vratite se na početak. Kazna 067 vozi skuter. Igrač 456 mora da nosi bokserske rukavice. Pratite igrače. Sljedeći korak, igrač 212 mora da trči kao malo nakazan. Nazad na početak. Igrač 001 se vraća na početak. Kazna za tebe. Sljedeći krug moraš da trčiš kao vila. Slažem se. Nastavite. Dovoljno već ličim na vilu. Sljedeći potez, igrač 199, mora da trči sa dušekom. Vrati se na početak. Molim vas, ne preklinjem vas! Igrač 456 mora da trči sa igračem najbližim njemu, 212. Dok su im noge zavezane. Vratite se na početak. Igrač 212, tvoja sljedeća kazna je da trčiš sa Roblox maskom. Vrati se na početak.
Bravo, završili ste ovu igru, idemo na sledeći nivo. Ispratite ih. Dakle, u sledećoj igri svako uzima po jednu konzervu. Dakle, pravila. Svi imaju dalgom bombon u tegli. Morate da napravite oblik od toga, bez da slomite slatkiš. O, wow, imaš sreće. Krug! Kvadrat! Imate 10 minuta. Kogod slomi figure, bit će izbačen i kažnjen. Pa daj da vidimo. Jel ti puklo? Jesi uspela? Da. Ona je uspela. Uspela sam! Dakle, prva, igraču, idi. Kogod uspe, može da ide. Ispratite igrača. Igraču 199, slomio si figuru, kažnjen si. Igraču 212, tebi sledi kazna. Tako sam se trudio, dođavola. Ukusan obrok. Igraču 212, kazna za tebe. Igrač 101 je završio zadatak. Ispratite ga. Vi čekajte kazne. Ja sam gotova. Igrač 240 ide dalje. Ispratite je. Skoro? Vidi, uspela sam. Igrač 067 je kompletirao zadatak. Ispratite je. Da. Idemo. Ovaj igrač će biti kažnjen. Ko? Igrač 199 je takođe kažnjen. Molim vas, iznesite je. Odite je. Ne idem nigde, razumeš? Skini svoju masku. Ne, neću. Samo nakon što ste lajkovali ovaj video. Čuli ste, brzo lajkujte. Bravo, skini masku. Ispunit ću svoje uslove.
To đavola, niste ovo uzalud uradili. 40 sekundi je prošlo. Kao deda mraz. Sad kiši za vas, deco, izvoli. Uzmi, ovo je za tebe. Za tebe i za tebe. Evo za tebe dva. Evo tebi. Hvala. Da, uzmi. Uzmi, tako. I tako. Igra će se nastaviti. Aha, cool, Billy. Hajde da pokušamo da ga podignemo više. Wow, wow, kako visoko. Ko je tamo? Hajde da vidimo. Da nije na vodi. Evo koje obožavatelje imaš. Ha, pokazat ću svima ko je tvoj obožavatelj. Billy, ne ometaj. Ne skači. Billy, nemoj da skačeš. Šta da radim? Bežim. U redu, Billy, sedi, okej? No, dobar, neče. Gde je ona? Gde je pobegla? Šta je to? Dakle, snimila si to, daj mi. Ne mogu, dron je pao. E, me smatraš za budalu, jeli? Ne dam ti, pogledaj. Okej, dakle, idemo, potražit ćemo ga zajedno. A kada ga nađemo, slomit ćemo ga, idemo. Opasno, ne prolazite. Neću da idem tamo. Veruješ li u sve što vidiš? Nakon što sam videla dopisivanje tebe i tvog fana, ne verujem. Sada ćemo se dogovoriti, hajde. Ko su ovi? Verovatno čuvari, nije dozvoljeno da budemo ovde. Idemo, hajde. Čekaj, otići ćemo kad on ode. O, evo ga. Sjajno, izvadi USB. Kakva lutka. Ogromna, šta radi u šumi? Šta radi? Čudna je. Ne, šta su radile? Postale ste deo igre. Ne pomerajte se, glavna stvar je da se ne pomerate, inače ste gotove. Šta? Kako to misliš, kraj? To je samo lutka. Hajde da uzmemo dron i idemo. Ja sam njega. Jesi videla to? Zašto je nestao?
Zbog nje, rekao je da se ne pomeramo, spasio te je. Šta ćemo raditi? Kako šta, bežimo? Kakav je ovo most? A koga briga, nema nazad, ona je tamo, idemo do mosta, hajde. Krhko je. Evo druga daska. Čekaj. Verovatno ne otpadaju sve. A kako da skontamo koje? Pa, verovatno različito izgledaju. O, mislim da sam shvatila. Malo boje se vidi. Desni kvadrat. Jesi sigurna? Da, uspela sam. Sjajno. Ovde je, požuri. A ne ometaj me. Ova. Brže malo. Pa pokušavam, ne pravi tenziju. Narode, pomozite mi da odaberem pravi kvadrat. Brže dok lutka ne dođe. A, bravo, ova je pravi. Ovaj. Pazi! Zamalo da padem, zbog tebe požuruješ me. Komplikovano je, ne znam koja boja je prava. Kako ne znaš? Ovdje je zeleni kvadrat, ali ovaj je plav. Šta? Stani na zeleni. Ne, čudno je, staću na plavi. Šta je to? Most je treptao zelenim svetlom, tako da smo sigurni. Gde smo? Vrata! Zaključeno, možda je tu negde ključ? O, sef! Dođevala, zaključan je. A možda je šifra tu negde? Kanap? Pažljivo! Hoće me ugušiti? A, upomoć! To je samo kanap. Evo neki broj. Ej! Ne otvara se. Obično su potrebne tri broja. Dakle, moramo još da razvučemo. Neke gluposti. Šta je tamo? Moraš da prekriješ facu kremom, rukavicama ili toalet papirom. Šta? Ma gluposti. Ne rasteže se. Možda da završimo zadatak i konopac će nestati. Ti ćeš da radiš sljedeći zadatak, razumeš? Povuci kanap. Opa! Još jedan broj. Imamo ga, nastavi. Dakle. Da pojedem čudni sendvič. Thank you.
sjajno, upadilo je. Poslednji broj. 3 9 4 A to ključevi. Čekaj, kako da se riješimo? Moramo nekako. Da li se sećaš one torbe u šumi? Da, imala je različite figure na sebi. Moramo odmah tamo. Zaključano je. Ovde su neke kutije. A moramo da izvadimo figurice. Jako je krhko, vidi. Iste figurice kao na tašni. Blizu je, hajde. Požuri. A to imam ga. Yes! Poslednja, daj meni. Šta je? Ksenija, bežimo. Ne, nema vremena. Brže. Evo, evo. Okej, baci, bežimo. Gotovo. Šta je tamo? To je maska onog čuvara. Kako će nam pomoći da se rešimo lutke? O ne, jedan nas mora da postane čuvar lutke. Čekaj, šta to radiš? Ne želim! Ne želim! Ne! Tata, gde te vode? Okej, čerko, samo me odvode zbog dugova. Ne brini, odigraću igru i vratit će se nazad. A šta je sa mnom? Ne brini, živit ćeš u hraniteljskoj porodici. Mi smo tvoja nova hraniteljska porodica. Vidiš da je sve u redu. Da, ne brini, čerko, sve je u redu. Samo ću odigrati par igara i vratit ću se nazad. Nemoj da obećavaš nikada, ne znaš šta može da se desi. Šta to znači? Narode, šta znači nikad ne znaš? Ksenija, čim dođem tamo, odmah ću te nazvati. Odmah ću te nazvati, Ksenija, čim dođem tamo, obavezno. Mi smo srećna Squid porodica! Uzmi doručak! Najukusniji dalgon kolačići! Ponovo, majko, dalgon kolačići! Hoću dalgon kutlete! Sad kiši se doručak, neću to da jedem! Jedi, hajde, majka se potrudila! Nemoj da ga slomiš, gledamo! Moraš da izvidiš figuru bez da slomiš kolačić. Najbitnija stvar je da ne slomiš kolačić. Jesi li razumela? Ne, nisam hteo! Ne, stvarno nisam hteo! Molim vas, ne! Bravo svima, ja sam novi brat! O, sine! O, sine, sedi, baš vreme za ručak. Bravo, tako si brz. Nemoj da slomiš kolačić. Sine, zašto sediš? Hajde, jedi. Gotovo je.
Bravo, kćeri, bravo, Ksenija, jedi! A ko hoće još jednu turu? Hitno moram u WC. Šta radiš ovde? Tiše. Stani, ako te vidi. Ko? A ko je to? To je mlađa sestra. Ona uvek prva ide u toalet. Moramo da idemo tamo, ali da ne primeti da se pomeraš. Ako primeti, to je to, mrtva si. Šta? Stani! Šta da radim, moram hitno WC. Mi takođe stojimo ovde od 6 ujutru. Da, dosta mi je više toga, svako jutro ovako. Ovo ovako više ne može. Ne, ne može, stvarno. Ne mogu da čekam više. Neće više ovako. Stani. Gde ideš? U školu. E pa mi ne idemo u regularnu školu, idemo u specijalnu školu. Idemo. Hajde, ispratit ćemo te, sve će biti okej sa tvojim školovanjem. Hoćete li da ostane moje porodici neko vreme? Hvala, najbolji ste. Okej, kćeri, idemo. Školu, Squid igre. Danas ćemo učiti o 3 najvažnije figure. U svakom slučaju, stalno ćemo učiti o njima. To su krug, trougao i kvadrat. Imaćete i kišobran. A sada zapišite nazive ovih figura u vaše sveske. A zašto je tako malo? Ne pričaš nego pišeš. I dalje moraš da ispuniš sve linije. Odakle misliš da dobijemo vizit kartice? Piši, hajde! Pomešao si! Piši veće! Idem preko puta hodnika, veliki pozdrav! Drugovi, drugovi, zašto čutite? Okej, naučit ćemo sljedeći put. Da, sljedeći put. O, jesi tu? Danas igramo učenje kanapa na fizičkom. Ovo su vaši rivali. A ovo su vaši. Barem imaš nešto obično. Ne možemo da ih pobedimo, tako su jaki! Zašto ste zabrinuti? Jaka stvar, izgubit ćemo. Bolje je da ne izgubimo. Vidi. Idemo. Hajde, hajde. Povucite. Ne želim hajde, da izgubimo. Hajde, vuci ako želiš da pobedimo. Šta je, za ne možete da pobedite, devojke? Vuci, Oh, no! Kod kuće smo. Vratili ste se. Odlučila sam da pravim pastu. Uro! Volim pastu. Pa, to je to. Sjajno. Pa, večera je spremna. Nekada davno, bili su Deka i Barka i živeli su u jednoj divnoj zemlji.
krug, droga i kvadrat. Krug kaže, ja sam lepinja, lepinja. A drogo kaže, koja si lepinja? Ajde idite da spavate više. Ne mogu da spavam. Dakle, dušo, ne razumem, zašto ne možeš da ih uspavaš? Jedina stvar koja se traži. Neću, ne želim ništa da radim, samo uspavaj djecu, jesi me razumeo? Već sam sve probao, pročitao sam im bajku 10 puta. Oh, sve moram da radim sama, dolazim odmah. Pa, tu sam, vidi. Zbog tebe sam morala da provodim sestru, tako je najbolje. Tako je. Vidi kako su slatki. Spavaj kao...